Judo Savez Srbije uz pomoć Svetske judo federacije, Ministarstva prosvete i Ministarstva omladine i sporta od jeseni realizuju u Srbiji projekat Judo u škole. Posle sprovedenog konkursa, osnovna škola Sveti Sava iz Pirota je među 10 odabranih u našoj zemlji. Judo u škole je nešto najnovije što se dešava u našoj zemlji. Osnovna škola Sveti Sava je prepoznala da će to biti dobro za decu iz našeg grada i preuzeli smo inicijativu zajedno sa trenerom iz judo kluba Pirot da i naša škola uđe u taj program kao jedna od 10 škola u Srbiji. Zahvaljujući Ministarstvu prosvete i lokalnoj samoupravi koji su inicirali tu saradnju sa Judo Savezom Srbije, od septembra meseca i naša škola će imati ovaj program u okviru izbornih aktivnosti u školi. Škola ovaj projekat na lokalnom nivou realizuju saradnji sa judo klubom Pirot. Nastavu će voditi kvalifikovani trener Dragan Zdravković. U našu školu već je stigla vredna donacija Svetske judo federacije. Privode se kraju poslednje pripreme za realizaciju ovog projekta. Mi smo pre par dana dobili vrednu donaciju od Svetske judo federacije u vidu strunjača. Radi se od 140 kvadrata strunjača. U toku narednog perioda dobit ćemo i 50 kimona za koji će deca nositi tokom realizacije ovog projekta. I eto, čekamo da prođe ovaj školski raspust i da već od septembra krenemo sa realizacijom. Već u izradi praktikum za realizaciju ovog projekta, mi u toku sledeće nedelje ćemo u Beogradu imati jedan radni sastanak, svi realizatori, možda i direktori škola, gdje ćemo dobiti podrobne informacije o samoj realizaciji projekta i nakon toga ćemo naravno imati više detalja. Judo je idealan sport za školarce iz više razloga. Pre svega samopouzdanje, borbenost. Judo pre svega uči decu kako se podići, kako preći prepreke koje se nalaze na putu, ne samo kroz sport nego i kroz život. Kako će ovaj projekat zaživeti kod nas, ostaje nam da vidimo. U susednoj Hrvatskoj realizuje se već 5 godina. U zemljama kao što su Japan i Francuska, judo je obavezan sport u školama.